izveštarenje u Srbiji je podrazumevajuće. Manji posjet često bude veća briga. Međutim, ako se taj posjet pametno iskoristi, ni egzistencija nije ugrožena. Kvalitet je svakako presudan u svakom poslu, ali i tada se do krajnjeg kupca teško dolazi, što je novi otežavajući problem. Jelena Radović iz Velikog Šiljagovca radi u školi. Ta primanja nisu dovoljna, te je dodatno krenula, kako kaže, sa njenom baštom, čime je pokušala da reši pomenuta dva problema. Mislim, ne stiže, plate su kakve jesu, znači mora nešto. Eto, ja sam se odlučila, radila sam jagode nešto malo ranije, sad mi ovo nekako dođe lepše, bolje, meni lično više odgovara, ne znam zbog čega. U baštu ste imali svakako, a sad ajde kad već radite, da radite nešto što može da vam se isplati. Apsolutno, pa razmišljala sam ja i ranije, ali eto, kad su se pojavili ova zemljoradnička zadruga Kosma i Agrar, ovde kod nas u selu, što je jako bitno, mislim, ne vozimo negde dalje, blizu mi je tu. Znači, ja sam baš isto prošle godine krenula, kad su se oni pojavili, krenula da radim, eto, da probam, svidelo mi se. Što se tiče njih, oni su okej, što je najbitnije, znači, kad god je neki problem, tu su, znači, svakog trenutka, i to je to. Bašta ili ne, ovih 12 ari izgledaju gotovo pa savršeno. Jelena kaže trudi se, mada i sluša reč struke koju obezbeđuje zadruga. Nama sa strane sve izgleda bajkovito, no do berbe je trebalo izdržati sve izazove koje nosi ova proizvodnja. Ja sam sama ušla taj posao i rekla ja ovo ne znam, znači slušam, kako mi kažete tako ću da radim i to je to. I bilo je tu nekih propusta, ali sad već znam šta kako i mnogo je to drugačije nego prošle godine. Mislim mnogo drugačije, imamo sad zaštitara perfektnog, znači čovjek zna svoj posao, ja njega slušam i mislim da nema greška. Stozira se kad treba, koliko treba? Apsolutno, apsolutno. Za svako pitanje, sve što meni nije jasno, ja moram da pitam. On je tu da na sve to da odgovori. Tako. A ja stvarno ne mogu da radim nešto što mi nije, ne pričinjava zadovoljstvo. Svakako, od same pripreme zemljišta da to bude perfektno, da se uradi, meni to pričinjava zadovoljstvo. E sad ovo, mislim, isplata naravno, zbog toga i radimo. Ali ako nešto radim, a radim tek da radim, nije mi to to. Berba je krenula nedavno bez ikakvih problema. Za sada pomažu ukućeni, Jelena na godišnjem odmoru, a za veći obim bit će i neko dodatno angažovan. Trenutno smo ja i sin, ono, mislim, ako bude falilo, bit će tu neki radnik, platit ću. I to je to, mislim, da bi se odradilo kako treba. Vidimo da ovo odlično izgleda, trudili ste se. Da, pa svakodnevno treba bar 2-3 puta da se dođe. Da se obiđe, da se vidi šta kako promeni, pak je to kornišon. Na svašta nešto reaguje, bilo je i ovo vreme jako loše. Evo idem za koji dan na odmor, tako da jedva čekam da budem baš tu sad posvećena, jer mora, stvarno mora konstantno. Ovo mi je malo, pola dana nisam tu. Zapravo sad je krenula berba i to će trajati. To će trajati, taman dobro da ja provedem odmor svoj. I još malo tamo neki dan, opet ćemo nešto tamo radno. U avgustu, da, tako nam se evo. Palo, pa sad vidjet ćemo. Biće to dobro, ja mislim. Ovo je inače idealna prilika za ljude koji imaju male posjede, neiskorišćene, ne znaju šta će sa sobom. Zašto da ne? Zašto da ne? Mislim, stvarno, ako hoće, pa mora nešto da se radi. Ako hoće dodatni prihod, zašto da ne? To je super, mislim. I može da se zaradi, potrebe su svakodnevne, novca nikad dosta, tako, mislim. I ko ima puno, dođe. Malo. Naravno, to je bilo i biće. Sin Veljko ovo letovanje sigurno provodi u berbi, zbog nastale situacije, ali i korisnog džeparca. Ove godine letovanja očigledno nema, ti će svoje letovanje pametno, čini mi se, da iskoristiš. Pa da, ovdje ću da provadim svoje leto, ovdje u Konešonima. Dobro, to je negde sila prilike, a da nije, ti se dopalo ovo prošle godine, teško bilo? Pa nije teško, stigne se sve. Navikne se vremenom svoje, nije teško ništa. Mogu da shvatim onda da si rano ranilac, ovo sa ranom zorom. Da, ujutru 5-6, da nije po suncu posle, jer velike su ručine, onda ujutru da se stigne. Dobro, to nije fizički ni naporan posao? Na, pa navikne se sve, vremenom, da. Je poznaš još neke tvoje drugare da se bave? Da, ima neke drugare, isto rade ovaj posao. Tu smo svi. Nekako je tvoja ideja?
I nastavio sutra ovo da radiš, ako... Pa, ako ne bi imao neki drugi posao, verovatno da. Ali, vidjet ćemo. Radovići su ranije obrađivali više zemlje i svaštarili. Cena i sigurno tržište su prevagnuli da se bave upravo proizvodnjom kornišona, čije će plodove ubirati, ako vreme posluži, sigurno do sredine septembra.